dan kad je ovdje radilo, ja sam izuđe Goranica ovdje poređe. Evo, eto ga. Op, ode. Nema veze, desilo se nešto. I onda sam krenuo, sve koje nisam upisao da... Da, pa to je taj rad. Znači vidiš šta god baciš i onda sam krenuo, to se sudarao nenormalno, kaj na površince sad. Vidi, ja imam neki svoj sistem, neki trip u glavi. Ja uglavnom bacam od, evo ga. Ovaj je dobar, ovaj pravi. Ovaj pravi, ovo volim, vidi ovo. Ovo je da trojka. Da. Aj molim ti, imam samo ovaj, kako se zove, imam grip. Šta ne brinu? Ovo je da trojka, lepa. Drill je podešen, lepo je udario. Ivicine glavinjare daju odlične rezultate. Zabada. Pravi, jedna trojka, lepo. To je pod čancem. Da. Moguće da je on udario malo pre, znaš, pa da nije zakačio. Vidiš, i on je, nije probutio. Nije, uvatio je za gornju usta. Viš koliko je teško ovdje ga na gore. Strašno. On se slavio što piće. Sada ti još malo pobuci gore, a ja ću iza njega da stavim. Ajde. Ajde sad, pusti ga. Pustio sam. Ajde, Ivice. To je to. Svaka čast, druže moj. Izgleda će ovo biti kako je krenulo. Ako se po jutru dan pozne, ovo će da bude jedno lepo pecanje. Samo, prelepo, Bucko. Ovdje možemo da ga izmerimo posle. Evo ovako. Jedan prelep Bucko. Ugasila se kamera na sekund, ali evo, puštamo ga. Svaka čast, hvala ti. Ajde. Bravo, mister. Svaka čast tebi.